Ajde, izlazi. Ajde. Silazi dole. Uvijek ti strmo, bre, ovo. Brži. Temo života ti reci, jesu mu strme ove basavke. Tiše i nalete ne bilo, tiše. Joj, da je dedo znao kakav će mu bagra silaziti u podrum, ne bi ga nikad pravio. Evo, druže, Valter, to je taj podrum za koji niko ne zna. Pa druže, Hilmija, pa šta je ovo? Mjesecima ti imaš ovo niko meso u podrumu. Druže, Valter, nisu to suđuke. Nego šta su, pa nisam lud, vidi. A mislim, jesu suđuke, ali nisu moje. Da ja idem po Portugalca, ali odmah. Čekaj, da čujem čije su. Pa to suđuke, šta čije su? Pa njemačke suđuke. Herr Schilling ima recept iz visokog od jednog seljaka. To su suđuke made in visoko, ali ih suši Herr Schilling. Ali normalni. Pa Herr Schilling kako objesi suđukicu da se suši, oni zapiše u teku, švabo, disciplina, pa vi jednu da odnesete, mene bi ovdje likvidirali odmah, ali odmah. Ovo više nikad ne dirat, nema govora, molim vas, opasno. Evo, a meso, možemo meso. Pa ne može dalje, vidimo gdje ćemo tunel kopati. Evo, foča, pa nećemo do foče kopati. Ne, ovako, vidi. 500 metara u ovom smeru ti je nemački magac. Aj sad počni. Da ja počnem, šefe! To sam ti rekao počni, jel ti treba nešto? Jel ti treba lopata? Za sad ne treba, ali ako bude trebala, donesite mi najveću.